Izvinite, komšije. Da li vi osjećate neki strah? Mislim, plašite. Da li se plašite nečega? Ne. Kako to mislite? Mislim, da li je sve u redu? U redu je, hvala. A što hoćete da kažem? Hoću da kažem da... Je li vam potrebna neka pomoć? Ne. Pa kaži već jes! U smislu, da li vi stvarno mislite da je sve u redu? Jest. A šta vi u stvari hoćete učiniti? Znate, sinoć kasno sam gledao jedan stari italijanski film. Jedan izuzetan dan. Koji dan? Ne, film. Film se zove Jedan izuzetan dan. Igra Marcello Mastrojani, možda ste čuli. Čuli smo. Da. Da. I sad u tom... Sad će nam prepričavati film. Pa pustite ga neka govori. U svakom slučaju, godina je 1938. u Rimu. I fašisti marširaju sa... Da, zato što im Hitler povrati u potrebu. Ali čekajte, molim vas, pa nije film o tome. To, fašisti. Film je, u stvari, jedna topla ljudska priča. Dobro. Film je o dvoje komšija koji se gotovo i ne poznaju. Ona i on. Mastrojani, a nju igra Sofia Loren, možda ste čuli. Čuli smo. Da. I sad oni se tu nekako upoznaju i provode vreme zajedno dok se te grozne stvari dešavaju na polju. I kakve to veze ima sa nama? Da, dobro pitanje, ali nema nikakve veze. Ali to kako se oni drže zajedno, kako zajedno provode vreme, kako jedno drugom je lepo ispunjavaju vreme. Pa mislio sam, palo mi je na pamet, možda... Ali, ne. Pa kažite! Pa hteo sam nešto da predložim, ali sad kad malo bolje razmislim, stvarno glupo. Pa kažite! Kažite, komšija! Govori! Ti, tačno. Kaži! Mislio sam, budući da smo i mi komšije, možda smo mogli malo više vremena da provodimo zajedno. Ali imate terasu, ako se ne može. Stvarno? Da. Da, imam terasu, ali ne pušim po... Smeta vam. A ne, samo kažem onda... Dobro veče. Ja sam već dobro da izlazim. Da. Samo kažem da vazduh nije čist. Ma za začeće. Moć uti o tome, ne treba ni govoriti. Zagrevanje groba. Ma dobro je, dok još uvijek možemo i da diše. Nema šta čovjek ne može da pomaže. Na tačno nam se priroda sveti. Tako, tako, priroda nam se sveti. Ne, priroda je divna. Ljudi su grozni. Jer baš tako? To vam je tako. Tako je, tako je to, da. A ne, hvala, ne pušim. Pametno. No šta će vam to jest? Tačno tako, da. Znate šta? Mogao bih ja jednu da zapalim, baš zato što ne pušim, pa da zapalim jednu cigaretu. Možete, naravno. Baš vam hvala. Hvala. Malo više vremena provodimo zajedno. Šta ste mislili, gde bismo to mogli da činimo?
Šta znam, nisam ja baš koliko o tome razmišljao. Eto, mogli smo kod nekoga od nas. I da, šta za nekoj neutralnoj teritoriji. Da, ovdje na hodniku. Da, na hodniku na ovoj promaji. Dobro, da, priznajem da je glupo. Kuća? Molim te. Šta radiš to? Molim. Pušiš? Da, ne, samo držim, pridržavam. Kome? Kako kome pa? Novino. Da. Meni, meni. Tako, tako, hoćete popijete nešto, pivo, vino? Sino mi je nedavno bio, nakupovao nam je svega i svačega, pun nam je frižider, sve ima. Ja bi pivo ovako. Pivo, može pivo? I ja. Dva piva, vi? Ništa, hvala. I ja ću, pivo, tri piva. U frižider se. Ja ću da donesem, evo odmah se vraća. Vas poznajem. A vas nisam imala priliku da upoznam. Laki, drago mi je. Da, Saška, drago mi je. Da. Kako je to čudno? Čudno, čudno. Šta? Tolike godine živimo zajedno. A nije mene jedni drugi. No, tuđili smo. Da, da, da. Nema, nema, ljudi su. Ma nisu, nisu, izgubili smo kontakt, nema više bliskosti. Nema, nema. Tačno smo počeli da zazirimo. Zazirimo, i to ste lijepo rekli. Zazirimo, nije nesreća. Ma nije, nije to nesreća, nego čovjek, čovjek u kuku. Ali pravo je to šta? I to nam je što nam. Ono nije što nam je, nema sve šta dodati. Evo dok smo dogurali. E, dobro kažete. Evo piva, izvolite. Izvolite i vi. Hvala, hvala. E pa živjeli? Ja nisi ništa tražio. Dobro, evo ti moj. Ajde, živjeli. Živjeli. Hoćete li samo tako da stojite ili da donesem neku stoju? A sve smo radili kolektivno. Kupovali namirnice. Kuvali, jeli. Čak smo i rođendane počeli da slavimo sami. Evo stiže. Jesmo. Nema da viš, nema da viš. Ej, sad možete otvoriti oči. Torta! Ti si pravda. Aj, Laki je pomagao. E, hvala vam puno. Ajde, ajde, duva je zamisli želj. Ajde. Bravo! I koliko godine, Žule? Eto ga, novi. Novi ga, novi. Jeste li zamislili želju? Imam ja puno želja. Ajde, Žulećo. Zahvali se ljudima. Pa naravno, svakako i ne samo da ću se zahvaliti, nego... Iako znam da jedva čekate da isečemo tortu pa da žderete, želim najprej da vam održim veliku dobrodošlicu. I šta onda? Šta? Šta onda? Kako ti će da se svrstaš? Morat ćemo svi da se svrstamo. E, onda, onda kad doneseš odluku, šta ako pogrešiš? E, onda ne znam, ne znam. Ne želimo to vidjeti da pričamo. Milo, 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 da napravimo test jedan naš. Da li sad osjećate strah? Ja se, dečko, plašim cijelo vreme. Ma nemoj, to je nazitet. Ja moram da kažem da ja upostim. I ja isto stvarno, i mene, i mi isto kako da bude kad je strašno? Ja o tome pričam, ljudi. Ja o tome pričam svo vreme. Naše telo je pametnije od nas. Čak i onda kada mi nismo svjesni situacije, kada smo mi neobavešteni, naše telo nama šalje signale da tamo napolju nije sve kako treba. Jer da je tamo napolju zaista sve u redu. Naše disanje bi bilo normalno, je li tako? Da. Naš puls bi bio umjer. Evo, provjeri. Vidiš? Udara stvar. Ludak? Da, ima ko ludi. Vidite, ljubo. Naš puls nije u redu. Nije u redu. I nešto nam govori. Šta da radim? Šta da radim? Kako da rešimo to stvar? Da. Kako da izađemo, da se izvučemo iz ove zemlje? Mogu, ne, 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 nikako! Sada ne treba da fragirujemo socijalno okruženje. Mi sada moramo samo da se sakrijemo. Da se povučemo iz očiju javnosti. Da se onako ščučurimo. Da čekamo. Da čekamo da prođe. A proći? Naravno, razume se, mora da proći. A dok ne prođe! Ne treba napraviti ni jedan pogrešan korak. Sad ne! Sad ne treba raditi apsolutno ništa! Sada se moramo samo odjaviti iz svega.